Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moja današnja gošća je Dragana Trivković, direktor Centra za geostrateške studije. Dragana, dobar dan. Dobar dan, Ljubomir. Na početku emisije desilo se da je Jevgenij Prigožin poginuo, najverovatnije da je avion ili oboren ili da je postavljen eksploziv. Kako je vaše viđenje toga? To je vest koja je obišla ceo svet. Nije obišlo ni ovo šta je Vučić uradio, ni BRICS, nego da je Prigožin poginuo. Mislim, mada je ovo njemu, ja mislim, 10. put da je poginuo, ali... Pa nije 10. ali... Jeste, ali... ima, ne znam sa tačno pojma. Nekoliko puta sigurno jeste, tako da... Ja ne znam, zaista, suzdržavalo bi se od nekih komentara iz prostog razloga što... I sami ste rekli, znači ja znam za 2019. da je isto poginuo, pa se posle pojavio. Za sada nemam dovoljno informacija na osnovu kojih bi mogla da budem uverena da jeste to oboren avion u kome je bio Prigožin. To jeste vest koja je obišla sveta, ali znate šta, radeći dugo i u medijima i prateći medije, ja malo šta verujem medijima, dok ne steknem neko sopstveno mišljenje, nažalost za sada nemam neke informacije. Mi snimamo danas emisiju, to se juče desilo. Tako da ono što sam mogla da pročitam iz medija isto što i vi, ali ne bih ja to nešto posebno komentarisala dok ne vidim neke veće dokaze da se to zaista desilo. Mene ne bi iznenadilo iskreno da se on nekad u budućnosti pojavi. Tako da, ne znam, eto što bih rekla u tom slučaju, nemam zaista neki uvid u ta dešavanja, odnosno neke izvore koji bi mogli da posvedoče o tim dešavanjima, sem onog što smo pročitali u medijima, ali kažem, zaista to ne bih mogla da komentarišem, eto. Za 2019. znam to da se tada već desilo, da je on, bile su vesti da je on umro, međutim, posle se pojavio. E sad, da li jeste ili nije, postoji taj konflikt, postoje taj pokušaj puča, mnogi sad optužuju odmah Putina da je navodno on organizovao, ali šta će se desiti ukoliko se on pojavi opet negde, onda mislim te optužbe će izgledati malo smešne. Ipak bih sačekala za neko komentarisanje, eto, nemam na osnovu čega da komentarišem. U svakom slučaju, on ima velike zasluge za Rusku federaciju, pogotovo što se tiče borbi u Bahmutu. Tako je, da. I tekako se dobro pokazuje, ima veliku podršku, podršku u javnosti u Rusiji, bez obzira na svoju prošlost koja je burna, njega podržava zato što je, da kažem, na prvoj liniji sa svojim borcima i vodi računa o svojim ljudima, te kako. Pa da, on ima tu bogatu biografiju, u smislu da je bio oko 10 godina u zatvoru, ima burnu prošlost, ima i kriminalnu prošlost. Posle izlaska iz zatvora 1991. čini mi se je krenuo da se bavi biznisom i postoje uspešan u tome. Otvorio je lanac restorana u Rusiji i to je razlog zašto ga zovu Putinov kuvar, mada čovek nije nikada bio kuvar. Ovde sam videla kod nas u ovim nekim rusofobnim medijima da pišu od prodavca Viršli do šefa Wagnera. Čovek nikad nije prodavao Virša, mislim, imao je svoj lanac restorana. Posle je otvorio i, odnosno razgranao taj posao i u građevinarstvu, i u trgovini, međunarodnoj trgovini, bio je uspešan u biznisu, do toga da je postao predsednik vojne kompanije, odnosno direktor vojne kompanije, i vodio je uspešno, naravno, vi ste spomenuli Bahmut, treba spomenuti i Afriku i Siriju, oni su učestvovali u borbama, takođe tamo u Siriji su takođe imali dobre rezultate u borbi protiv terorizma, protiv Islamske države, Al-Nusri i drugih terorističkih organizacija. U Africi takođe su imali veliku ulogu u obuci mnogobrojnih vojski u centralno, recimo, Centralnoafrička republika i druge afričke zemlje i na jugu i u centralnom. Tako je, oni su u Maliju proterali francusku vojsku i pozvali Wagnera da ih obučava. I tu je stalno bila, da kažemo, konkurencija između zapadnih političara i te privatne vojne kompanije, u smislu da su zapadni političari pokušavali sve vreme da ucenjuju lidere afričkih zemalja, ali lideri afričkih zemalja su se pokazali
kao ljudi koji imaju mnogo više digniteta i hrabrosti, ličnog integriteta i autoriteta, nego, recimo, zapadni političari i evropski i tako dalje. I naše, da ne pominjem, jel? Oni su otkazali poslušnost, odnosno otkazali da budu počinjeni i poslušni i rekli su im da ne žele sa njima da sarađuju. Pritom, recimo, u slučaju Makrona i Francuske, koji najviše je bio iznerviran zbog širenja uticaja Rusije u Africi, gde je praktično potisnut zapadni uticaj i Francuske, i Britanije, i američki. De facto su Rusija i Kina preuzeli veliki deo Afrike i razvijaju saradnju sa afričkim zemljama na nekim drugim osnovama. Onda je, recimo, Macron optuživao Rusiju kako ona maltene, oni to smatraju kao nekakav svoj plen, kolonijalni ili već kakav, afričke zemlje i afrička bogatstva koju izrabljuju. Onda je ovaj Macron davao izjave da Rusi vode anti-francusku politiku u Africi i tako dalje, ali ne radi se o tome, radi se o prosto činjenici da su afrički lideri dovoljno pametni da i ako imaju izbor da biraju s kim će da sarađuju, biraju bolje i na kraju krajeva Francuska koja je već prisutna tamo decenijama nikad ozbiljno ništa nije učinila da zaista recimo poveća odnosno podigne stepen bezbednosti u afričkim zemljama, da podignu životni standard, da podignu nivo života, socijalne usluge i tako dalje. Oni ništa, infrastrukturu da izgrade ili tako nešto, da ulažu u stratešku infrastrukturu. Oni se time nisu bavili, već su bukvalno pljačkali te afričke zemlje, izvozili njihova bogatstva. I prosto kada se pojavio izbor i ono što im nudi Kina, to je razvoj strateške infrastrukture i Rusija koja je pokazala svojim, dakle, na delu je pokazala i podigla stepen bezbednosti obukom njihovih vojski, oni su onda jednostavno otkazali saradnju s Francuzima i to je velika igra. U svakom slučaju, vest o pogibiji Prigožina dosta je loše uticala na moral u vojsci. Bez obzira što je Rusija poznata po tome da generali idu na prvu liniju i da ginu, razne su se priče pojavile ovoga puta koje ranije nisu bile takve i to je uticalo dosta na ljude koji su sada na frontu. Pa znate kako, ne bih ja to, kako bih rekao, stavljao jedan opšti kontekst. Ipak je on bio jedan od omiljenih komandanata. Ne, dobro, to je u redu, nego što se tiče ruskih generala, pa znate kako, ne možemo da generalizujemo, ima svuda, ima svega i svačega, imate tamo, o tome na kraju krajeva Putin pričao, i tamo imate salonskih generala, ili kako to Rusi kažu, pidžak, to znači ovaj general koji nije bio na liniji fronta, nego je negde iz nekog komandnog centra, iz nekog salona ovaj, razvijao tu svoju vojnu karijeru. Recimo, specifičan slučaj je tu Leonida Ivašova, koji je dosta poznati ovde, koji je imao ulogu i u desantu na aerodrom u Prištini i tako dalje, i koji je ovde dosta popularizovan jedno vreme. Recimo, to je interesantno, on je, otkako je počela specijalna vojna operacija, on je prvi išao dotle daleko da je tražio da Putin podnese ostavku i da je rekao da je to katastrofalan potez i tako dalje. Dobro, on je u penziji, znači on nije aktivan general, ali mislim, govorim samo kao primjer s obzirom na to da ga ljudi ovde znaju, da je on prepoznat u našoj javnosti i neko ko se pojavljuje u medijima. I ovaj, on i dan danas, evo ja sam preključe gledala neki intervju gde on govori kako Putin nije smeo da pokrene specijalnu vojnu operaciju, kako je to strašno za Rusiju, kako je on morao da se dogovori sa Zapadom. Ali, znate, to je malo zvuči besmisleno, možda i naivno, ali ne mislim da je on naivan čovjek, mislim da ima druge razloge zašto to priča. Na kraju krajeva Rusi su pokušavali 20 godina da se dogovore sa Zapadom. Pa i više, šta je radio Gorbačov nego se dogovarao i dogovorio sa Zapadom. Pa su, dobro, Boris Jelcin. Pa i Jelcin, pa su oni prekršili sva obećanja i sve dogovore koje su dali. Dakle, ne možete vi sa nekim da se dogovarate ako neko ne poštuje te dogovore. I tako u tom smislu je ta njegova teza više nego smešna. Ali on to i dalje protežira i priča. I, kažem, on je, recimo, jedan od tih za koje Rusi kažu da je salonski general.
Tako da ima svega i svačega, ali dobra stvar u Rusiji je što od kako je počela ova specijalna vojna operacija su stvari počele da se razjašnjavaju i ja mislim da će ovaj proces, uopšte cela ta specijalna vojna operacija i proces i društvenih i političkih promjena dovesti da oni, ukoliko su ranije, a imali su sigurno loše kadrove u mnogim strukturama, da će to u budućnosti ispraviti, jer mnogo kadrova je zaposleno i u vreme Gorbačova i u vreme Jeljcina i mnogo kadrova još iz Jeljcinog vremena i još uvek postoji u sistemu. I kažem, evo, jedan primjer sam dala čoveka. Znate, ja sam onda uzela malo da čitam više njegovu biografiju i našla sam jedan interesantan podatak da mu ćerka radi kao predstavnik, odnosno predsednik neke organizacije koja se bavi razvojem rusko-američkih odnosa. I onda mi je, mislim, bilo jasno otprilike zašto on to tako priča. Tako da ovaj proces će dovesti do jednog pročišćavanja i do jednog ozdravljenja. Pojedini Srbi se kunu u njega. Znate kako, to mene uopšte ne čudi, jer mnogo dobro poznajem prilike. I ja sam o tome više puta i govorila na medijima, da namerno sam primetila da se popularizuju oni ljudi u Rusiji koji su deo te, Dugin je to nazvao šesta kolona, koji su čekali svoj moment i koji su se pretvarili, koji nisu predstavnici ruskih interesa. I mislim, dobro je ovo vreme jer, kažem, upravo će se Rusija takvih rešiti iz sistema. I ovaj, ono što je specifično, to je da ovde, vidite, i ovaj, recimo, Girkin je ovde mnogo popularizovan i ne samo popularizovan, recimo... Pa i Strelkov. Pa Girkin je Strelkov, da. Igor Girkin, pod nadimkom Strelkov, da. Znači, on je isto popularizovan ovde, vidite ko, šta on isto sve govori o Putinu i onda vam je jasno potpuno koje su njegove pozicije. Postavite pitanje, oni kažu, on je radio kao za FSB, ja nisam baš sigurna, mislim, mene više liči. Šta govorim, bolje gledati šta je uradio. Da je možda za neki neciju ili ne znam, ali kažem, ima toga mnogo. Ali eto, to je interesantno, kako ti šestokolonaši nađu zajedničke interese između jednog i drugog sistema, pa se ovi iz Srbije povezuju sa njima. Recimo, neki naši predstavnici koji su odavde odlazili u Donbas 14. godine, još sećam se, sa namerom, da, odnosno sa zadatkom da diskredituju naše dobrovoljce, oni su u startu imali instrukcije da treba da se javi Girkinu. I oni su se sa njim sarađivali, koji zajedno opet sa njima radio na diskreditaciji tih dobrovoljaca srpskih. Tako da, to je interesantna priča, ali nije čudna, zato što, kad znate genezu svega i u prošlosti šta se dešavalo, koje strukture sa kojima sarađivale, sovjetski KGB, srpska UDBA, pa onda, mislim, kad uzmete to kao bazu pa nastavite do današnjeg dana, onda shvatite otprilike šta je iza svega toga. Ja se iznadio kad sam imao podatak da je otac od Evgenija Prigožina i otac od komandanta Azova, da su radili zajedno u Dnjepropetrovsku u istoj kancelariji. To mi je bilo neverovatno, ono, koliko to čak podsjeća i na neke sukobe ovde u bivšoj Jugoslaviji, gde su praktično raspad jedne te iste države. Pa ne znate šta, mislim, samo bih dodala kratko da to je jedan narod. Znači, nemate bukvalno jednu porodicu u Rusiji koja nema nekog rođaka u Ukrajini. Jer oni su vezani apsolutno i porodično, i istorijski, kulturni, kulturno, religijski, kako god hoće. To je jedan narod. I zaista je tragično ovo što se dešava, da vi gledate da oni pucaju jedni na druge, a po meni razlog svema tomu su američke, pre svega, ambicije, širenje NATO-a. I to je nešto što je dovelo do tog bratoubilačkog rata i to je strašno. Ali opet imate jednu stranu koja shvata sve to, mislim na rusku stranu, i to je upravo razlog zašto oni vode ovakvu vrstu rata. Inače, da nije toga, mislim, oni imaju oružje i strateškog oružja i nuklearno, oni su nuklearna, vodeća nuklearna sila svetska, to treba uvek ponavljati, da bi tako na neki drugačiji način to mogli da reše, jel? Kao Amerikanci kad krenu tepih bombama pa sravnjaju sve, jel? U Iraku, šta ih briga, ali naravno, Rusi znaju da, odnosno ne žele da to rade. Prvo, to su i njihovi gradovi, i njihove crkve, i njihov narod, i to je sve drugačije. E sada pređemo na ove teme koje se tiču ovde nas, pošto
to je opšte poznato da se priča o Ukrajini do trenutka dok se ne pomene uloga Srbije. Ranije je to bilo oko, pa je Boga mi i sada, oko šverca oružja iz srpskih fabrika koji ide za Ukrajinu. Sada je o konferenciji u Atini, gde su na konferenciji u Atini, čisto da podsjetim gledaoce, Aleksandar Vučić i Albin Kurti uz Volodimira Zelenskog osudili Rusiju za agresiju i traže hapšenje Putina. Pritom ova trojica zajedno, a navodno nisu, kao navodno Vučić i Kurti nisu u dobrim odnosima, tamo su bili ravnopravni. Čak više nema više ni zvezdice, nema ničega, znači premijer Kosova, ne, ne, ništa, i RTS piše premijer Kosova, da. Kako vidite to, ovo je, ja mislim, ovo prvi put zajednička deklaracija Srbije i Kosova, plus još ovo Ukrajine, plus još oni hoće da isporuče Putina, valjda Hagu ili kome već. Da, da, da. Ne znam se da li je, tragedija ili komedija, kako to... Da, pa tragikomedija, mislim, tu imamo i u jednoj od glavnih uloga. Ali Vučić i Albin Kurti zajedno za stolom. Da, da, da. Pa, ja se nadam da je to ostavilo, odnosno da je postiglo efekat šoka na javnost, jer zapravo to je nešto što čemu mi, kad kažem mi, mislim na određene pojedince, ljude iz javnog života, na šta su godinama već ukazivali pažnju, kao što je recimo profesor Dejan Mirović, kao što je profesor Milo Lampar, gde mi nismo se trudili da kritikujemo samo zli zapad i da se uplićemo, odnosno da komentarišemo samo geopolitiku, a potpuno ignorišemo nešto što se ovde dešava. Vi imate more tih raznoraznih eksperata, analitičara koji se svakodnevno menjaju na raznim TV kanalima, odnosno obilaze razne studije i pričaju i u sve se razumeju i u Afriku i u Arktik i u Ukrajinu i u Indiju i u šta god da ih pitate, sve znaju. Ali kad ih pitate za Vučića, tu ništa ne znaju. Kako, ja nije mi jasno. Pored tolike genijalnosti, kako ne mogu da protumače njegove poteze, koji su očigledni, znate, nije to nešto što... E sada, problem je što ta medijske manipulacije njega prikrivaju. Samo ću vas na sekund prekinuti. Izvolite. Pozvao sam 20-ak ljudi koji su često gosti na dečijoj televiziji, koji često pričaju o geopolitici. Boga mi, njih 20-ak, sada kad se desilo ovo u Atini, otprilike ni jedan ili eventualno jedan gost će doći od te ekipe koje ste... Pa taj jedan su vjerojatno ja, jel? Ne, govorimo o ljudima, ne, o ljudima sa koji gostuju nacionalnim frekvencijama, koji pričaju o geopolitici. A, o njima, da, tačno, ja, izvinite, ja ne gostujem tamo, znači, onda ima još jedan koji će doći, dobro, to je, da vam kažem, ovo nije loš rezultat, verujte mi. Na 20 poziva svi su, ili su bolesni, ili su normalni, ili nemaju vremena. To je suština, da vi možete, kada treba da se govori o antiruskoj Vučićevoj politici, koja je, znači, dakle, postoje mnogobrojni dokazi na osnovu kojih vi možete da to procenite. Problem je što ovi, i to su najviše kao ti patriotski opredeljeni analitičari i tako, koji to baš za Srbiju brinu, Kosovo i tako dalje, i imaju teoriju da, vidite, sad Vučić valjda štiti Kosovo i tako, ne znam, mislim, meni to malo nije jasno, ali to, i on vodi odličnu saradnju s Rusima i to je njihova teorija. I sad kad on povuče neki antiruski potez, vi ne možete niko, mislim, možete bukvalno se svelo na dvoje, troje ljudi koje možete da pozovete i sa kojima možete da ozbiljno da govorite na tu temu. E, šta je problem? To je onaj stari problem o kom smo opet pričali toliko puta. Potpuno potkupljena i politička i intelektualna elita. Gde vi imate, znači, na javnoj sceni apsolutno kontrolisane ljude, čak i one koji uključuju taj sistem kroz neko vreme stave pod kontrolu, da li zbog posla, ucene s poslom, da li neko radi u državnom institutu, da li ima svoj biznis privatni, pa opet je to razlog, odnosno način kako mogu da ga ucene. Da li zbog želje da postane popularan, pa žrtvuje sve da bi se pojavljivao, išao po televizijskim studijima. Da li zbog ulaznice i pozivnice onda ambasade na koktel. Znači, imate tu razne motive i oni tačno znaju svakom da ponude šta mu treba.
šta, kome god šta treba, oni mu nađu način da mu to ponude i ovaj, da tu naprave kompromis. Ali znate šta, čovek u životu ima samo jednu šansu da napravi truli kompromis. Svaka vrsta tog kompromisa je trula kompromis. Jer time vi jednom možete da se prodate i onda ste se prodali za ceo život. I nikada više nemate svoj autoritet, svoje dostojanstvo i svoju reč. E, to je suština. Međutim, nažalost, ja moram da kažem, naše društvo je, kako profesor Lompar to lepo kaže, potpuno se raspalo naše društvo. I u takvim okolnostima on je uspeo veliku većinu ljudi na neki način da stavi pod kontrolu, bilo da ih je direktno potplatio upravnim odborima, radnim mestima ili ovim sa drugim, što smo rekli, ponudama. A ove koje nije uspeo se trudio na sve moguće načine da marginalizuje, da isključi iz javnog života, da onemogući bilo koji vid čak i komunikacije međusobne saradnje, da ne govorimo bilo koji vid okupljanja koji nije pod kontrolom ovog sistema. Dakle, mi sad govorimo o sistemu, jer Vučić kao takav, Vučić jeste problem, ali on je deo problema. Problem je sistem, jer može Vučić sutra se promeni, ali ako se ne promeni sistem, ništa nismo uradili. Dođu Đilas i Marinika da nastave da je Vučić stao i šta smo time dobili? Ali nikad neće imati tu jačinu kako on ima. Nikad neće imati podršku naroda, narod će obazrivije da gleda na svaki njihov potez. To jeste, zato njega Zapad i čuva, jer oni to znaju. Oni njega zato i dalje drže na vlasti čuvaju, jer znaju da preko njega mnogo više stvari za sebe mogu da obave nego preko Đilasa i Marinike. Jer, mislim, tu u tom slučaju je... I drugo, kakve su šanse njima dođe? Oni su jedva u skupštini. Mogu da dođu bez problema, mislim, kad dobiju prostor na medijima, kad dobiju novac za kampanju. Danas je politički sistem je obesmišljen, nažalost. Politički sistem obesmišljen, nažalost. Da, pa ima, znate, pa kako i ti manipulacije glasovima i svega tu ima. Znate, sve je potpuno obesmišljeno, tako da oni mogu da urade šta hoće. Mislim, kako su doveli na vlast, ne znam, nije Anu Brnabić. Ajmo da razmislim. Kako su nju doveli? Ko je za nju glasao u Srbiji? Niko nikada. Ali ona na vlasti. Čime oni razne metode kako nekoga mogu da dovedu do vlasti, to nije sporno. Ali, kažem, suštine u tome... Svratimo na ovu deklaraciju što je potpisao... Dobro, šta ovde, sad nisam završila misao oko ovoga. Ne, ovo je nešto najjezivije što se možda u istoriji Srbije desilo, da zajedno sa Aljbinom Kurtijem, znači takozvanim premijerom takozvanog Kosova, to nije više takozvano, čak nije u srpskim medijima, zvanični predsednik Srbije osuđuje predsednika Ruske federacije i traži njegovo i obavezuje se deklaracijom na njegovo hapšenje. Da. Osim toga što je tražio, šta je sledeće, to je ova Krimska platforma gde Srbija traži, iako je nekada davno Vladimir Đukanović bio posmatrač, ako se dobro sećam, na Krimu, sada Srbija traži da se Krim vrati Ukrajini. Da. Pa evo, ja bih pošla od toga da... To je ne Srbija, nego Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić, ali u ime Srbije. Mislim, izvinite, on je zvanično, on obavlja dužnost predsednika Srbije. Zvanično, jel? Ja bih pošla od toga da je Aleksandar Vučić duboko ucenjen čovek, kriminalom i korupcijom koja je upleten, da on ne vodi suverenu politiku, iako on stalno ponavlja kako on vodi suverenu politiku i on o nečemu odlučuje. On ne odlučuje ni o čemu. On jednostavno, prvo što on ne donosi odluke, nego je kao izvođač radova, a druga stvar je problem što mi nemamo nikakvu, više nemamo ni institucije koje potpuno nam ne vrše svoju funkciju, od pravosuđa do, ne znam, možemo pričamo i ulozi vojske. Znate, koja je uloga vojske? Zaštita teritorije Srbije. Vidite, mi imamo problem na Kosovu, on, ne znam, 10 puta diže borbenu gotovost i spušta i ti vojnici znaju da od toga nema ništa, da je to predstava i Albanci nam se smeju, ali on to i dalje radi. A onda šaljemo našu misiju vojnu, odnosno naše delegate u vojnu misiju da štitimo Liban ili ne znam, nija neku afričku državu. Znači, vojska više nema funkciju. Pravosuđe nije dostupno građanima, apsolutno. Evo, ja sam predala 2 krivične prijave, jednu protiv Aleksandra Vučića sa gospodinom Kostom Čavoškim, Milom Lomparom, profesorom Mirovićem i Markom Jakšićem. Pa ništa, koliko je prošlo od tada 2 godine, niko nam se nije ni obratio. Niti je
ta, mislim, tužba je stavljena u fioku i tu je i ostala. I još jednom pre toga. Tako da, znate, imate ovu tužioca, ovu gospođu Dolovac, koju viđamo samo na 4. jula, na ovaj dan nezavisnosti američki, kod američkog ambasadora na prijemu, gde jede hamburgere. Ali ovako svojim poslom se ne zanima. Imate Ustavni sud koji ne reaguje ni na što. Pazite, u državi Srbiji neko može slobodno da da objavu, odnosno da vest u medijima, da traži da Kosovo dobije stolicu u UN. To vam je otvoreno kršenje Ustava i zakona Srbije. Za to se u pravnim državama odmah ide u zatvor. Kreće se pokreće se tužba protiv nekoga koja je tu izrekla. Puno je ovde to norma, ovde je ta neka deca iz nekih nevladinih organizacija koje vjerojatno Amerikanci plaćaju. To je postalo svakodnevno, objavljuju takve novosti i naravno prenosi to državni mediji, od toga se, jel tako, pravi vest, zamislite. U normalnoj državi bi to neko odmah završio zatvor. Dobro, da ne idemo sporedne stvari. Vučić je taj koji sedi sa Aljbinom Kurtijem. Pa, sedi zato što mu je rečeno da mora da sedi. Znači, rečeno mu je da mora da sedi, kao što sam rekla, on je ucenjen kriminalom i korupcijom, duboko je upleten u sve to, kao na kraju krajeva i Zelenski, kao na kraju krajeva i ovi ukrajinski oligarsi, koji su došli na vlast i preuzeli kontrolu nad tom državom, takođe ucenjeni mnogobrojnim aferama, korupcijom, koji su na kraju krajeva tu zemlju i uveli u rat. Zelenski je došao na vlast uz obećanje da će napraviti mir sa Rusijom i da će smiriti rat u Donbasu, a pokrenuo je još gori rat nego što je bio pre toga. E tako i Vučić, on može da kaže da neće da ide, da ne da gazivo devalač pa je dao, da neće da ide u Atinu pa je otišao. Koliko puta smo čuli prekida razgovore u Briselu, pa eno ga ostvane sutra da neće da organizuje gej paradu, pa izađe Hill i kaže ne biće i tako dalje. Što to govori? To govori da on ne odlučuje ni o čemu. Znači da smo mi duboko okupirana država, da je on, mislim, nekakav namesnik kolonijalnog upravnika ili izvođač radova ili kako da ga nazovemo, koji jednostavno u skladu sa onim što mu se diktira radi. E sad, on je vešt u tome da on pokušava da manipuliše i tako dalje, ali nije samo opet ni on tu, tu je njegov PR tim, iza njega stoji PR Tonija Blaira i nekakve izraelske kompanije koje on angažuje u predizbornim kampanjama i tako dalje, koji se bave propagandom i gde on uvek, vidite šta je on radio pre nego što je otišao Tinu. On je otišao u Mađarsku kod Orbana, gde je navodno i Orban je kao nekakav disident koji je takođe uveo sankcije Rusiji i stavljen na Mađarske, takođe je stavljen na listu neprijateljskih zemalja u Ruskoj federaciji. Na toj, na Krimskoj platformi koju ste spomenuli, bila je Katalin Novak, predsednica Mađarske, koja je rekla da Krim, ne samo Krim i Donbas i sve teritorije koje su okupirane moraju da budu vraćene Ukrajini, kako je Rusija agresor i tako dalje. Tako da znate, tu se pravi jedna lepa priča i propaganda. On odlazi tamo, u Mađarsku, kod naravno, navodno, Orbana disidenta, slavi pobedu našeg sporta, što je u redu sasvim, pravi razgovor sa ovim takvom Carlsonom, novinarom koji takođe ima jedan tako imidž disidenta, koji je jako popularan, gde on kritikuje, odnosi se kritički prema Evropi, odnosno Evropskoj uniji, da kaže Evropska unija trpi ogromne ekonomske posledice zbog uvođenja sankcija Rusije, što je tačno. I sad svi vidite neki mediji, čak i Carlson je to objavio, kako predsednik Vučić, on ipak ima drugačije mišljenje, bez obzira što je Srbija kandidat za Evropsku uniju i tako dalje. To je mišljenje, ovo je potpis. I onda odlazi sutradan, sastaje se sa Zelenskim, sa Aljbinom Kurtijem, pristaje na sve što mu je servirano za tom večerom, rukuje se, brati mi se sa Zelenskim. Mislim, to jesu dva brata blizanca koja su oba upletena u kriminal i korupciju. Oba su glumca koji glume nekakve uloge i koji igraju, mislim, neku igru koju neko drugi vodi. E sad, kažem, nadam se da je to ostavilo jedan šokantan efekat na javnost u Srbiji, jer je to očigledan dokaz onoga što on radi njegove politike. Mi smo sad imali mnogobrojne dokaze, ali znate, problem su te manipulacije medijske koje se stalno, vidite, on je potpisao tamo
dokument, deklaraciju u Atini u kojoj se kaže da osuđuju Rusiju kao agresora na Ukrajinu, da traže da se svi, odnosno daju izjavu da svi zločinci i zločin ne smeju biti nekažnjeni. Ako vi pre toga kažete Rusija je agresor, pa onda kažete zločinci, pa to naravno da se odnosi na Putina, jel? Potpuno jasno, posebno... Nego na zemaljce na koga se odnosi. Da, na Bajdena, verovatno, da. Posebno ako uzmemo u obzir da je von der Leyen već tražila i da se radi istraga oko Izjuma, oko ruskih zločina i da traži da se podigne krivična optužba protiv ruskog predsednika u Međunarodnom krivičnom sudu, što je kraju podignuta i tako dalje. Rusija na to odgovorila podizanjem optužbe protiv sudije koji je navodno, mislim, koji je podigao protiv Putina i tako dalje. Znači, ali onda dolazi u Srbiju i kaže, ne, ja nisam tražio hapšenje Putina, to nigde ne piše. E, sad vi vidite koja je to vrsta manipulacije. I obrisao problem... sam sankcije ako to niko i ne kaže da je stajalo ikad. Tako je, i onda vi imate vest. Osim njega. On je, eto, pokazao se kao suvereni političar, on je to izbacio, da. To, ali kako bih rekla, to nije njegova samo lična manipulacija. To je ceo čitav paket zajedno sa Tony Blairom i sa von der Leyen i sa tim čitavim zapadom koji vodi tu vrstu politike. Oni to u dogovoru sa njim rade. Dakle, nije on to samo osmislio, jer oni bi ga onda demantovali, znate. I dešavalo se i to, da ga oni demantuju, da on nešto previše laže, što im se ne sviđa, pa ga demantuju, pa onda on zaćuti. Ali ovo je, znači, u dogovoru sa njim, sa njima, po tome možete da vidite. E, to vam je isto kad on kaže, ja se borim kao lav za Kosovo, a odete tamo i vidite da je postavio i granicu i carinu između Kosova i centralne Srbije. I onda vi kad ovde kažete tim patriotskim analitičarima, velikim geopolitičarima koji se u geopolitiku bolje od Mekindera razumeju, ali ne mogu da protumače Vučića, kad kažete pa čekajte, on je predao Kosovo, a gde to piše? Ajde dokažite. Pa kažem, ajde sednemo zajedno u automobil i da odemo do Kosova. I kad nas zaustave na granici, hoćemo da vidimo, na Google možemo da nađemo ko je potpisao taj dokument, da se postavi granica između Srbije i Kosova, odnosno da, između Kosova i ostatka Srbije. E, to je suština, znači samo držati se činjenica. Ovo što piše u mediji, što nešto, znate, ja nisam sklona da se, evo, to sam na početku dobro, rekla uradio i grafite za Prigožina. Ja nisam sklona tome da padam na te šarene laže i na slatke čokolade koje se nude. Znate, činjenice, res non verba, dakle, dela ne reči, da vidimo šta je neko uradio. E, on šta je uradio, znate, ovo potpisivanje te deklaracije, to je direktno zabadanje nožu u leđa Rusiji. Rusiji koja štiti teritorijalni integritet Srbije na međunarodnom nivou. Ruski zvaničnici više pominju rezoluciju 1244 nego Aleksandar Vučić i Dačić i svi ostali. Rusi praktično brane više Kosovo od nas, odnosno naše vlasti, i vi uvodite, odnosno potpisujete takvu deklaraciju gde osuđujete Rusiju, koja se brani od agresije. Sad ponavljamo to kao nešto važno, zato što treba shvatiti suštinu. Znači, rusko stanovništvo, odnosno i ruskojezično, i ukrajinsko koje je ruskojezično, ja, ako kažemo da postoji i Ukrajinci i Ruski kao etnična kao odrednica, oni su napadnuti, znači vodi se rat protiv građana Ukrajine koji govore ruskim jezikom. Ukida se ruski jezik, zabranjuje se ruska kultura, crkve, sveštenici se progone, vladike, hapse se, znači bombarduju se gradovi i sad, posle 10 godina, oni pokreću specijalnu vojnu operaciju u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija, član 51, na koji se pozivaju. I sada odjednom Aleksandar Vučić optužuje Ruse jer se brane, stavlja potpis u ime Srbije na tu deklaraciju, ali ono što je još gore uradio, potpisuje, odnosno pristupa i Krimskoj platformi. Sad ću vam objasniti šta je Krimska platforma. Znači, ja mislim da je on time prešao Rubikon i da je uradio mnogo gore. To je objavio Dmitro Kuleba, inače ministar spoljnih poslova Ukrajine. Tako je, to nismo čuli od Aleksandra Vučića. Ovde nijedan medij nije to objavio da se Aleksandar Vučić bori da se Krim vrati Ukrajini. Tako je. Ovaj gospođa, šta je već, Brnabić je govorio juče na toj
ovaj, konferenciji, odnosno Krimskoj platformi, u ime Srbije. Znači, to je dokaz da se Srbija zaista to, time toj platformi pridružila. Šta je Krimska platforma? Znači, Krimska platforma je formirana negde 21. Pre toga je 19. godine Zelenski govorio kako će se sastati s Putinom da reše pitanje povratka Krima u Ukrajinu. Krim je reintegrisan demokratskim referendumom 2014. godine u sastav Ruske federacije i nikada više neće biti deo neke druge države. Na kraju krajeva to je istorijska ruska teritorija na kojoj žive Rusi i koji su glasali na demokratskom referendumu da se prisjedine, odnosno vrate u sastav Ruske federacije. E, pošto je, mislim, rusko rukovodstvo rekao da o tome nema razgovora, onda je Zelenski po nagovoru NATO formirao tu Krimsku platformu, gde u avgustu svake godine, ja mislim da je ovo treća bila konferencija, on organizuje konferenciju gde okuplja, ko se okuplja tamo? Sjedinjene Američke Države. U 67 zemalja je sa ovim sada sa Balkanom. Yes, ali to su sve zapadne. Znači, kad vidite kartu, otvorite... Samo zemlje koje priznaju nezavisnost Krim... Kosova. Su. Tako je. Znači, NATO, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Evropska unija zemlje i NATO. E, to su delegati tog. I imate one tamo neke tipa Južna Koreja i te njihove kolonije američke po toj, u tom delu sveta. Znači, on se pridružuje, odnosno Srbija se pridružuje. E, šta je suština? Šta piše u toj Krimskoj platformi? Da će Ukrajina vratiti kontrolu nad poluostrvom i da će upotrebiti sva sredstva, uključujući politička, vojna. Jer vi razumete, znači, mi smo seli zajedno sa NATO-om i dogovaramo kako zajednički vojno da vratimo Krim u sastav Ukrajine. I sad kad sve to uzmete u obzir i shvatite da to ni malo nije normalno, vi ste lepo rekli da to ovde nije objavljeno baš zbog toga što je to skandalozno. Skandalozno. Juče ja sam razgovarala sa nekim Rusima, oni su u šoku bili od toga. I verujte mi, ovo je mnogo gore uradio nego da je uveo sankcije. Ali sad, gde se nalazi lukavost celog tog postupka? Vidite da smo mi zvanično uveli sankcije. Znači, prvo da kažem da sankcije Rusiji postoje već dugi niz godina. Ruske firme ne mogu da investiraju u Srbiji, nije im dozvoljeno. Znači, potpuno smo prekinuli i obrazovnu i kulturnu saradnju, i sportsku, i vojnu. Vidite, on je otkazao vojne vežbe sa ruskom vojskom. Ne, prvo je sa svima, onda je vratio NATO. Tako, s NATO-om vratio, organizovao, ali sa Rusima nije. Političku saradnju, vidite, on se hvali time da se nije... Bila je samo jedna platinasti vuk od kad je vratio, samo jedna vežba sa NATO. Pa je dovoljno, pa to je najveća vojna vežba bila sa NATO-om, ja mislim, ovde od kako smo počeli saradnju. Onda, znači, formira, odnosno, sprovodite vežbe sa Rusima, on ponavlja kako se nije dve godine ili tri koliko se nije sastao sa Putinom i to ponavlja kao da se time brani i hvali isto vreme. Sad je snimio spot da hoće. Aha, kako, da. Pa možda mu dozvole da bi imao malo, mislim, ovako još prostora da onda i dalje laže narod. Jer šta je suština? Zašto je on izabran od strane Zapada kao neko ko je podoban da kroz njega Zapad sprovede sve svoje plane? E, to je suština. Vidite, ovi analitičari koji kritikuju zli Zapad, ali Vučića ne spominju. Pa Vučić je glavna, on ima glavnu funkcionalnu ulogu u tome. Jer da nije njega, Zapad ne bi mogao da sprovede sve te svoje planove. Ali vi ne možete, oni jednostavno to prećutkuju svesno i namerno. Dakle, on zašto je izabran? Izabran je kao nekakav idealan kandidat koji može vrlo vešto da manipuliše. Znači, on je neko ko sprovodi tu osmišljenu manipulaciju, a osmišljava je neki malo ljudi na nekom višem nivou i sa više mozga, rekla bih, vrlo, vrlo lukavo. A on je neko ko sprovodi te manipulacije. On je, ima nekakav imidž srpskog patriote koji je potekao iz te... I pritom pomenem ovo, on kaže da se viđa i sa Zelenskim i sa Putinom, s Putinom se nije vidio 3 godine. Da. Tako da, za razlikom primjer od Milorada Dodika koji se vidi na svaka 2-3 meseca.
Iako je Pa, on... on se video sa Putinom, ja mislim, dva puta ili tri od kako je počela specijalna vojna operacija, a Vučić se ni jednom nije video sa Putinom i čak su odbili dolazak Lavrova. Sećate se, nedavno je Lavrov izjavio da čeka svog prijatelja Ivicu Dačića u Moskvi, pa neće ga dočekati. Ja, ne, Hil im je zabranio da odu. Možda bi mama ih je pustila, ali Hil im ne da. Tako da, neće ga dočekati. E, to je suština. Dakle, da li će ovoga zašto... puta ostati taj kontinuitet? Ili ne? Zato što i ranije se dešavalo da je Vučić i njegov režim su radili nešto protiv Rusije, pa je Rusija popuštala. Evo sada vidimo, ambasador se ne oglašava. Sad ćemo doći do toga. Samo hoću ovde završiti misao da kažem. Dakle, Vučić ima imidž idealnog patriote, koji je, jel tako, mislim, isto radikalna stranka koja se bori za veliku. To je ona, mislim, priča koja sasvim odgovara Zapadu da nas optuži za sve ono što mi nismo, da imamo tu nekakve ekspanzionističke namere, velikosrbijanske i tako dalje, a sve suprotno, koliko god su nas ti radikali hvalili i branili, Srbija je bivala sve manja, ali su oni idealni kao reprezentativni primjerak za to što oni hoće da predstave Srbe, kako oni hoće da predstave Srbe. Dakle, on je poniko iz tog pacovskog legla, radikalskog, idealan kao kandidat za lažni patriota koji ima imidž patriote u našem društvu, koji može da sprovede mnogo više antidržavnih i antinacionalnih poteza od nekoga ko nema taj imidž. E, on je zato izabran kao idealni kandidat. Pošto je bio nepopular, onda su u paketu uzeli ovog Tomu menadžera da on bude istaknuta figura, Vučić ide kao senka iza njega, dok ne sklone Tomu menadžera, pa onda ostaje Vučić. I onda je to što je. Jel, prihvatit će Srbi, prihvatili su neki, tako posle mnogo vremena, prihvatili smo i Tita, prihvatit ćemo i ovaj Aleksandra Vučića. I to je suština, dakle, da on vodi antirusku politiku uz pomoć proruskog biračkog tela i uz pomoć proruskog biračkog tela on uvodi Srbiju, integriše duboko u NATO i u evroatlantsku zonu interesa i odvaja je potpuno od ruske saradnje sa Rusijom. E, to je suština i zato oni njega i dalje čuvaju na vlasti, jer bi neko drugi izazvao u startu odmah veliko nezadovoljstvo. E sad, za ovo drugo što ste me pitali, samo da me podsjetite što... Zbog čega ćutanje ambasade Rusije prema u ratu sa njima? Kako će se Rusija obhoditi prema tome? Da. Da. Pa vidite, sad, znači, moramo da se stavimo u rusku ulogu da bismo mogli da tumačimo zašto oni to ćute i prećutkuju i zataškavaju i tako dalje. Dakle, Rusi zaista imaju interes da razvijaju saradnju sa Srbijom i zaista Rusi, ovi današnji, odnosno ova današnja, ne, ovi današnji Rusi, ne, nisam to htela da kažem, svi Rusi i u prošlosti, i u današnjoj budućnosti, odnosno ta nakladnost prema Srbiji se neće izmeniti. Nego se htela kažem, ova ruska vlast današnja, imali smo sovjetsku vlast koja nije bila naklonjena Srbima. Sovjetska vlast je, pa mogu da slobodno da kažem i... Dobro, jeste za vreme Staljina. Staljin je sačuvao Kosovo od Milovana Đilasa i srpskih komunista. Ne, ne možemo da vezujemo za jednog čoveka. Ne, ja Staljin je periodu, pojedinac. Da. Ja govorim o sistemu i o komunistima kao takvim, kao deo sistema. Komunistički sistem, ja mogu da kažem da je mrzeo Srbe. Zašto? Zato što je Srbija, znate da je poslednja država u svetu koja je priznala Sovjetski savez. Znači, Srbija je priznala Sovjetski savez pre, odnosno u oči izbijanja Drugog svjetskog rata. Tako da, znači, komunisti uopšte ne vole Srbe. Drugo, Srbi su bili zaštitnici Belogardejaca. Kralj Aleksandar nije hteo uopšte razvijati ni diplomatske nikakve odnose i kontakte sa komunistima. Tako da su komunisti, kako su došli na vlast posle Prvog svjetskog rata, odnosno za vreme i posle Prvog svjetskog rata, razvijala saradnju sa Hrvatima. I Hrvatska je bila u interesna zona uticaja Sovjetskog saveza na Balkanu. Nije bila Srbija. I to je ono, ako na početku se setimo što smo pričali, ko se promoviše, zbog čega i tako dalje, pa sam ja to pomenula KGB i UDBU i te veze. Pa te veze vode preko Hrvatske do Sovjetskog saveza. Ali situacija se izmenila. Današnja Rusija i današnje rusko rukovodstvo je potpuno nešto drugo. Znači, današnja Rusija
ponovo zna šta znači ruska kultura, ruska tradicija, ruska vera i to promoviše i to je glavni cilj ruske politike. Dakle, menjaju se potpuno. E sad, kako će se oni odnositi i zašto su oni tako odnositi? Prvo, Rusima je, kao što smo rekli, vrlo važno da i rusko rukovodstvo zna šta znači srpsko-ruski odnosi, zna šta znači Kosovo za Srbe, zna apsolutno shvata i odgovorno se odnosi prema tome. Oni znaju da vlast može da bude potpuno otuđena od interesa naroda, ali sad vi vidite, vi treba da se potrudite da ne narušite veze sa tim narodom. E sad kako, to je jako teško uraditi kad vi imate vlast koja vuče poteze koji su protiv njihovih interesa, a i protiv interesa naših, je li tako, i protiv srpskih i protiv ruskih interesa. A sad kako onda da postupite, ne želite da poremetite odnose sa tim narodom. E, to je jako teška pozicija. Moje mišljenje je da oni ne žele da Aleksandru Vučiću daju argumente da preseče sve odnose sa Rusijom, između Rusije i Srbije, da zato su oni vrlo uzdržani u nekim direktnim kritikama, mada je bilo kritika i evo, ja sam juče govorila u emisiji Salavjov, koja je najgledanija emisija u Rusiji, o sastanku Zelenskog i Vučića, gde sam rekla da na pitanje da li je moguće da jedna vlast ne sprovodi politiku u interesu građana koje predstavlja, sam rekla da apsolutno da je moguće. Naravno, i vi to znate da je moguće. I to jeste slučaj ne samo u Srbiji, nego u mnogim drugim državama Evrope, posebno u jugoistočne Evrope. E, sad, to je mač sa dve oštrice. Drugo, apsolutno postoji određena doza kritike koja je, po mom mišljenju, na mestu. Zbog toga što, recimo, ne znam, ajde sad, jedna je stvar ne kritikovati da ne biste davali argumente, jel, da prekinete rusko-srpske odnose, ali znate, dešavalo se da ga ambasador Bokan Harčenko hvali, pa sad, mislim, ne možete i to, na osnovu čega i tako dalje, da on bori se za suverenu politiku. Čekajte, on se izjasnio onoga trenutka, ja sam jedan od organizatora sretenskog protesta. Tako je, protiv. U tom trenutku su isto saopštenje da li američka i ruska ambasada protiv protesta, a ne izjašnjava se o ovome. Te se predstavljaju, znači pričamo o protestu na kome je bilo 5-6 hiljada ljudi. Sa ruskim zastavama. Koji je totalno, da kažem, minorna stvar u odnosu na ovo gde se predsjednik države viđa sa drugim predsjednikom države, takozvanim premijerom i slično, nema saopštenja, nema ničega. Šta onda ljudi, na primjer, šta će ljudi pomisliti ako se sutra ponovo budu videli Vučić i Putin i ako mu sve to bude ponovo oprošteno? Ne, znate, pa dobro, ljudi to tumače na osnovu informacija koje imaju iz medija. Rekli smo, u medijima svašta piše. Pazite, ovde kod nas mnoge stvari ne objavljaju. Znači, ovde nije objavljeno. Vučić se nije obratio građanima da kaže šta je potpisao ime Srbije. Kao prvo, on nema ustavno pravo da se time bavi da to potpisuje. Da krenemo od toga. Znači, po ustavu Srbije spoljnu politiku vodi vlada, ne predsednik. Mi nemamo predsednički sistem. On nema ovlašćenja da to radi. Ali on to radi zato što ovi su zapada, njima nema veze. Oni svoje, kad namere nešto da ispune, ništa nema veze. Ni volja građana, procedure, sistemi, šta to ima veze? Kod njih je to sve tako paušalno postalo. Ali vidite, on se nije obratio građanima. Nije pisao u srpskim medijima šta je, recimo, da je potpisao Krimsku platformu. To smo pročitali, odnosno saznali od ministra spoljnih poslova Ukrajine. Tako da, znate šta, ja pratim ruske medije, ja sam videla u ruskim medijima, bilo je i takvih, Sputnik je to objavio, ovde ovaj Vučićev Sputnik, pa su preneli tamo kako, eto, Vučić se izborio da ukloni to pitanje sankcije iz deklaracije, ali je bilo i tekstova koji su vrlo oštro i kritički komentarisali to što je on napravio. E sad vi nemate te tekstove ovde, pročitate u Srbiji, znači neko ko ne zna ruski, ko ne zna da nađe te tekstove na ruskom pretraživaču Dzen, više nije ni Yahoo, nego Dzen, on ne može da dođe do tih informacija. E, to je problem. E sad, znate, tu mediji mnogo pravi problem sa tim, mnogo veliki prostor i medijski za manipulisanje, tako da... Da li očekujete će Putin da mu oduzme orden koji mu je dodelio?
Pa ne, neće, zato što, vidite, tu ja gledam iz ruske pozicije. Znači, Rusi neće da daju njemu ni jedan argument da on uzme nož i preseče srpsko-ruske odnose. On to hoće da uradi, ali oni neće mu daju argument. Jer vidite, pa znate šta, nisu Rusi naivni, nisu to oni, mislim, ona, nije to sovjetska politika, ovaj, vrlo, kako bih rekla, i zatvorena i gruba i tako dalje. Ovo je dosta sofisticiranija politika. Vidite, Zapad je namešto Rusima i rat sa Turcima, obaranje aviona u Turskoj, pa šta, neko možda postavlja, i postavlja se pitanje kako Rusi ne reaguju. Ali sad iz ove pozicije nam jasno zašto ne reaguju. Zato da su reagovali, ušli bi možda u rat, u sukob, možda bi tamo potrošili energiju. Očigledno da oni imaju ljudi strateški plan, šta i kad treba da rade. A da biste neki strateški plan i strateške ciljeve ispunili, vi na taktičkom nivou morate da prilagođavate to tim strateškim planovima. I sad ako vi reagujete na neke provokacije koje Zapad namašta, kao u slučaju Erdogana i Turske, onda ništa nećete postići. Vaši ciljevi će propasti. Prema tome, ja iz tih pozicija tumačim, kažem, ne opravdavam ponašanje ambasade Ruske federacije u Beogradu. Smatram da politika koju su zastupali nije dobra. Bojim se kako će se opravdati kada, evo i u ovom slučaju, ovdje je on prešao Rubikon sa ovim potezima. Koje će oni opravdanje? Ali znate šta, kao što sam rekla, i ovaj proces transformacije, pročišćavanje sistema je u toku u Rusiji. Vidite, pre nego što je započeta specijalna, ne, pardon, pre povratka organizovanja referenduma o Krimu, pre povratka Krima u sastav federacije, znate šta, u Moskvu su iz Kijeva stizali izveštaji da sve je savršeno u redu. Da odnosi Ukrajine i Rusije su dobri, Rusija ima dobar imidž u Ukrajini. Znači, znate, to je pitanje. Ko je pisao te izveštaje, zbog čega je pisao te izveštaje i tako dalje. Sad ima tu i drugih priča da je taj ambasador koji je bio tamo, da je njemu bilo dobro i razvio neki biznis i odlično od toga zarađuje. Er živ? Ja mislim da jeste, da. Evo vidite, za vreme te sovjetske, vrlo verovatno... No dobro, vi ste za ove radikalne metode, nisam ja za to. Ne govorim za radikalne metode, nego da su, nekad je... Da. Nisu to radikalne metode, dobro, nego se pokazalo se kao da je ta sovjetska stigla do Berlina. Znate šta, ovo će stići do Vašingtona, nemojte sumnjati, samo to što ovi su druge metode. Za mene je to, ja recimo takve ne podržavam, ja diktator nikad ne podržavam. Ni Vučića, ni dobro, Stalina, mislim, malo da kažem, on je, ima drugačiji status zbog pobjede koji je izvojavao, ali diktatore generalno ja ne podržavam nikakve i ne volim. E sad, znate, ovdje kad govorite, ja kad pročitam ovdje Putinova diktatura. Počinjem da se smijem, zato što u Rusiji je veći stepen slobode nego u komunističkoj Evropi, jer Evropa je danas komunizam, gde imate totalnu cenzuru medija, nemate slobodu govora, nemate ništa. Znači, u Rusiji to nije slučaj. I sad kad kažete, pitaju me kao, kako, zašto, koji su mi argumenti za to da je tamo demokratija? Ja kažem, evo jedan od argumenta. Znači, Amerikanci su napisali ustav Rusije za vreme Jeljcina. To je ustav koji su Amerikanci pisali. Gde su napravili super predsjednički sistem. Jer im je računali su na Jeljcina i dali su mu sva moguće ovlašćenje više nego što je to normalno. Jači je predsjednički sistem nego u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, sva vlast koncentrisana u rukama predsjednika. Šta je uradio Putin? Pa on je reformama Ustava potpuno vratio deo vlasti u ruke parlamenta. Pa izvinite, to nije demokratija. Kako biste vi to nazvali? Ako neko ima ogromnu dao, mu je neko skoncentrisan vlast, i on tu vlast onda vraća u tu instituciju gde zapravo u kojoj su predstavnici naroda. Znači, vraća njima deo vlasti. Po meni je to demokratija. Ali znate šta, mislim, to je besmisao nekad i raspravljati s ljudima kod kojih je sve crno-brevelo, koji svoja mišljenja zasnivaju na predrasudama, koji nisu ni putovali, ni posetili Rusiju, niti videli svojim očima, ali sve znaju. Sve znaju šta je diktatura i šta je demokratija
i tako dalje. Tako da, vidjet ćemo, zaista, ja mislim da je ovime on prešao Rubikon, da je strašno to što je uradio, da je on stavio Srbiju zajedno u, da kažemo, na isto mesto ili u isti korpus sa našim neprijateljima, sa istim onima koji su bombardovali nas, koji vode decenijama protiv nas propagandu, koji sad isto tako vode protiv Rusa, vodili su i protiv Bašara al-Asada i protiv Irana i protiv Palestine i protiv svih, jel, koji nisu po volji. Znači, mi smo sad sa tim istim koji su nas bombardovali stavljeni na isto mesto protiv Rusije. Da mi potpisujemo da ćemo mi vojnim putem da vraćamo Krim u sastav Ukrajine. Pritom, vrlo podmuklo, Vučić sve vreme spominje da on mora da podržava zbog teritorijalnog integriteta Srbije. Ali pazite samo jednu stvar. U izveštaju piše Aleksandar Vučić, premijer Kosova Albin Kurti. Znači, on štiti teritorijalni integritet Ukrajine, a negira teritorijalni integritet Srbije. I laže ovde kako on mora da štiti teritorijalni integritet Ukrajine zbog Srbije. A radi upravo suprotno. Znači, on je potpuno predao kontrolu nad teritorijom Kosova i Metohije Albancima, postavio granicu, predao i Valači, Gazivode, i šta nije, sve živo predao, institucije i policiju integrisao i sudstvo i tako dalje. I sad on i dalje kaže moram da štitim, a potpisuje se zajedno sa premijerom Kosova. Znači, ali verujte, evo, on to kaže, ne, ja nisam potpisao hapsim Putina, tako kaže, nema granice, odnosno ja se borim za Kosovo, čovjek predao potpuno Kosovo. I ta vrsta manipulacije, ja ne znam, kod običnih građana možda, ne znam, nija, možda prođe. Sada, ove vesti, kao što su pretpostavljeno Zapad i planirao, zasenile su poprilično summit BRICS-a. Kako vidite summit BRICS-a u Johannesburgu, da li je ovo prekretnica, najava? Italija je zemlja BRICS-a, Italija trguju u dolarima, ali one to za sada uspešno smanjuju. Proširenje toga, zemlje BRICS-a inače čine 38% svetske proizvodnje sada, pre svega najviše zbog Kine, pa Indije, Rusije, svih ostalih zemalja. Isto za Srbiju jako važno, prva tri izvoznika dolaze iz zemalja BRICS-a, jedna isto od većih firmi. Znači, govorim o ovim Bor, Majdanpek, Gazprom firma. Kineskim ulaganjima. Kineskim ulaganjima. Pa da, to su najveće ulaganja kod nas i to su najveći izvoznici, dolaze upravo iz tih zemalja. Tako je, da. A mi tamo nismo, mi nismo u tome. Mi dalje idemo ka Evropskoj uniji, iako odatle nemamo ta ulaganja. Znate šta, ne, mi idemo ka NATO-u. Vidite, mi imamo vlast koja nas je 90. godina, kad je, pa isto, mislim. 90. godina kad je NATO bio u vrhuncu snage, najjači, mislim, oni su nas uveli u rat sa NATO-om, a sad NATO kad se raspada, mi ćemo sad uđemo NATO, da se pridružimo NATO. Mislim, to je ta suluda, šizofrena politika. Ali tako vam je kad ste vi, kako bih rekla, običan, mislim, izvođač radova, jel? Ili podizvođač radova, ni o čemu ne odlučujete. To formiranje BRICS-a je ogromna odnosno prava alternativa postojećem svetskom sistemu koji je postojao do sada, zapadnocentričnom, gde ste imali MMF, Svetsku banku, gde ste imali postojeće i ekonomske institucije, koje su, preko kojih su i preko NATO, da dodamo još to kao vojne, Amerikanci kontrolisali praktično ceo svet. Znači, preko NATO, preko MMF-a, preko Svetske banke, davajući nepovoljne kredite, šireći svoj ekonomski uticaj, šireći svoj vojni uticaj, politički i tako dalje. Međutim, sada je stvorena jedna, hvala Bogu, alternativa svemu tome, koja je BRICS, gde je BRICS potpuno, dakle, konkurentna Svetskoj banci. Šta je zemlje? To su zemlje koje priznaju Srbiju u svojim pravim granicama. Koje ne priznaju Kosovo, tako je. Brazil, tako je. Kina, Indija, Rusija, Južnoafrička republika, tako je. I sad vidite, tom BRICS-u koji je formiran od ovih zemalja koje sam nabrojala, se sada pridružuju. Vidite, to neko nije moglo ni zamisliti prije par godina da će Saudijska Arabija ili Emirati, koji su bili strateški saveznici Amerikanaca na Bliskom istoku, da će oni da se pridružuju BRICS-u.
Egipat, ogromna i vojna i ekonomska sila, Argentina, dakle latinoameričke države, bliskoistočne države, afričke države, bukvalno ceo svet, ako izuzmemo ovaj zapadni, mada neko misli da je samo zapad ceo svet, ali zapad je manji deo sveta, kao što ste vi rekli, dakle, sav ostatak sveta se ujedinjuje. A zapad politikom koju vodi, dovodi sebe u stanje samoizolacije. Oni više ništa, mislim, oni ne smatraju. Ja sam poslednjih godina, kada sam, pošto često putujem na razne međunarodne konferencije, u razne delove sveta, svi da poslednjih godina niko neće sa Zapadom, sa njihovim ekspertima koji se pojavljaju, neće ni da priča uopšte. Znači, ranije je bilo kad se pojavi Engles, Amerikanac, Nemac, to on je glavna figura, glavna zvezda toga. No, oni u poslednje vreme uopšte ljudi sa Afrike, tako, sa Kinezima, sa Rusima. Znači, oni prave jedan potpuno alternativni sistem gde će Razvojna banka BRICS-a nadjačati Svetsku banku, gde će ovi BRICS i zemlje koje su njega okupljaju potpuno ekonomski, da kažemo, neće biti, Zapad neće biti konkurentan uopšte u ekonomskom smislu. Kina je već sada ekonomija broj jedan u svetu. Pre neki dan je London Times objavio tekst da je Kina najveći investitor u Srbiji. Ako nam stalno ovde doziraju kako je Evropska unija uložila veliki novac, ali pitanje je koliko je Evropska unija iznela iz ove zemlje. Kina je najveći investitor. Dakle, ne samo u Srbiji, već šta je suština? BRICS, dakle, potpuno jedno okupljanje gde se gradi multipolarni svet koji se zasniva na obostranim interesima svih učesnika tog BRICS foruma, odnosno svih članica i kandidata, gde se uvažavaju interesi različitih zemalja, gde se uvažava istorija, kultura, jezik, interesi ekonomski, politički drugih zemalja, gde nemate tu politiku počinjavanja američku, dakle, Amerikanci, američka kultura, Coca-Cola, Mickey Mouse, Big Mac i sad svi treba to da jedemo i svi treba da budemo... Drugačiji mentalitet, ovo su zemlje bez robova, ove zemlje... To je potpuno jedan drugačiji svet. BRICS-a nikada nisu imale, skoro pogotovo navedene, ili su bili robovi ili nisu druge držali kao robove, za razliku od zapadnog sveta. Od tog jeste, imperialističkog, pljačkaškog zapada koji je sprovodio kolonijalizam, pljačkao i Indiju i afričke zemlje, stavljao ljude u lance, trgovao robovima, vršio genocide, etničko čišćenje celih kontinenta, Amerike, Australije, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, sad da ne ulazimo u to, da ne širimo. Dakle, stvara se jedna ozbiljna alternativa, ne samo ekonomska i politička, već i vojna, već i kulturna. Stvara se jedan potpuno drugačiji svet. E sad imate Evropu koja sve to ignoriše, kao da to ne postoji, to se ne dešava, i Amerikance koji negde to shvataju, ali ne mogu da se odreknu, odnosno i dalje svoje zamišljene pozicije svetskog lidera. I čitav sve do drugih koji se objedinjuje. Tako da je to sjajna novost i sjajna vest za svet, da postoji ta jedna alternativna konačna i za nas bi jako dobro bilo da mi zapravo pokušavamo da u ovo vreme ostanemo neutralni, mada smo neutralni samo na papiru i na rečima, mi nismo neutralni, ali barem da ne vučemo te antiruske poteze i da pokušavamo, dakle, da preko Rusije i Kine sačuvamo svoj teritorijalni integritet, povećamo investicije, da nam oni budu, jel tako, neka glavna ekonomska baza za saradnju za budućnost, da pokušamo da se prilagodimo tom nekom novom sistemu i polako da se približavamo. Ja ne kažem da mi treba predamo kandidaturu za ulazak u BRICS, ali moramo da imamo u vidu da postoji alternativa i da treba na nju da se orijentišemo, jer tu su naši interesi. Umesto toga, Aleksandar Vučić pod ucenama i pod pretnjama ima nameru da prekine potpuno odnose, da Amerikanci uložu ogroman novac preko nevladinih organizacija koje finansiraju, u to, dakle, njihov strateški cilj je sada da oteraju Rusiju i Kinu sa Balkana.
Mislim, to je jedan sulud cilj, jer oni ne mogu da oteraju ni Rusiju ni Kinu. Dakle, i za Ruse i za Kinu u okviru BRICS-a i tog novog sveta koji se stvara, postoji taj projekat Jedan pojas, jedan put, postoji severni morski put, ruski projekat koji spaja Arktik i dalje stvara jednu novu pomorsku alternativu dosadašnjoj postojećoj, povezivanje isto sa Kinom, tim severnim morskim putem, koje je opet vezano za sve Jedan pojas, jedan put. Dakle, planovi su zaista ozbiljni i ako odete i u Afriku i u centralnu Aziju, vi možete da vidite koliko se gradi, koliko se investira, koliko brzo se menja svet. Ali ako odete u Evropu, vi ćete vidjeti jednu potpuno, mislim, dekadenciju, totalnu degradaciju, ali to je sad već pitanje za, znate, evropske države i evropske narode. Sada pređemo na ovu situaciju kod nas što se tiče medija. Kako vidite, ovo je po prvi put da su, do sad su, imali smo sukobljene strane, na neki način s jedne strane je bila N1 i Nova S, sa druge strane je bio Pink, Happy i ostale televizije. Sada je došlo do slaganja oko toga, Rusi su nam krivi za sve. I krenula je žestoka propaganda, svakodnevna. Ne znam, video sam na N1, je to dokumentarna emisija Prijateljica, gde žele ljude koji su proruski orijentisani neko predstave kao primitivce, neobrazovane, žele koliko je moguće to da izvrnu nekom ruglu. S druge strane, vamo na Pinku, tu je to je ipak malo za... A ja kažem, ovde je sofisticirano na N1, za razliku od Pinka, gde je ona... Brutalno malo. Da, brutalno. Gde je, ambasador Hill postaje najbolji drug sa kum... I ove je Žeks, poznat pod nazivom Žeks, ove i maskota postaje maskota Sjedinjenih Američkih Država. Što je, znate šta, fantastično? Jer ovo je... Mislite, je poturen ili... Pa ne znam, to je vaša teorija da ga plaća. Nije to moja teorija. FSB, da naškodi imidžu Amerike, ali to zaista jeste tako. To je činjenica da on to radi. Tako je, jer oni vidite koga biraju. Da su oni odabrali ljude koje narod, građani Srbije, koje cene, tako je. Ne vole nikako sa toliko repova. Sin ubio gore devojku, on isto sumnjiči. Znači, jezivo koga su odabrali, to ne može biti slučajno. Nije, ovo, mislim, šalim na stranu, može da bude... Pritom mu je voli kum, to ne treba nikad zaboraviti, a najviše mu je uspehu pomogla porodica Milošević i Marković koja je završila u Rusiji. Mislim, moje mišljenje da su oni iskoristili senilnost i godine ambasadora američkog i da su mu tako poturili, ali dobro to. Ne, znate što mislim, to nije. Mitrović je još iz julovskih vremena vezan za Albion, jel? Zajedno sa Mirom Markovićem. To su zapravo njihovi zaštitnici. To što je Mira posle pobegla u Rusiju, pa tako su i počinju od Albiona i Pentagona, pa završe na kraju u Rusiji, gde mogu jedino da nađu spas, jel? Ne, mislim, to je potpuno degradirajuće, ali pa to je fantastično. Znači, oni će potpuno uništiti, mislim, američki imidž je ovde krajnje negativan, to znamo, i to ne može ništa da ispravi od njihovo bombardovanje, agresija koju i dan danas primenjuju nad Srbijom na sve moguće načine, njihov specijalni rat koji vode protiv nas, i propagandni, i psihološki, i svaki drugi. Dakle, Amerika, mislim, Amerikanci potpuno imaju jedan... I sad oni pokušavaju preko njega, znate, to meni deluje više kao taj reality show Parovi, farma neka, cirkus neki, znate, on stavlja one zastave, pa on vozi ono kao konvoj, prijateljstva... Jer može to bude slučajno? Pa ne, nije to slučajno, to je jasno da su njemu Amerikanci rekli, je, ovako više ne može, tako verovatno i on njega drže pod raznim ucenama i tako dalje. I da smo rekli da to više nema, tako da Hill je postao glavni urednik Pinka, verovatno će te srećne televizije da postane, pa će onda odjednom i tamo srećna televizija da pravi karavan prijateljstva i tako, ni tome ne bi čudilo, a možda u aktualnostima počnu da pričaju da su Ukrajina napadnuta, jel? I da pošalju, jeste videli da su poslali novinarsku ekipu u Ukrajinu da izveštavaju?
ovaj, da. Pink, i da svaki dan imaju izveštaj, kaže, evo, ruski agresori su danas ubili 3 mirna civila i tako dalje. Znači, ono, potpuno, ali jasno je potpuno što stoji iza toga. Bio sam ovo za Kupljanski, tu sam nešto prestao gledam, kad su rekli oni to da su srušili grad, a u gradu, u samom gradu nije ni bilo borbi. Da. Bilo je, bilo je na žestoka periferiji je van, jedna. A on... Žestoka jedna propaganda je, ali očigledno je to pod ucenom. E sad vidite šta je interesantno i šta će biti interesantno. Ovi protesti protiv nasilja, gde, mislim, to su autentični protesti građana koje je Zapad preko nametnutih tih opozicionih lidera, koje ni sami građani tamo ne vole da vide, ali su, znaju to i ti opozicioni lideri, pa onda oni ne govore na tim protestima, nego se kriju iz raznih glumaca, umetnika i tako dalje. E, vidite, Zapad, odnosno Hill, je uspeo da potpuno stavi pod kontrolu i te proteste i iskoristi ih, što je monstruozno po meni, jer to su protesti protiv nasilja i znamo kako su oni počeli jednom strašnom tragedijom. Ali njih to baš briga, on je to uspeo da iskoristi, nametne te neželjene opozicione lidere i tako dalje. I onda su, šta je on radio? Kao traži ukidanje Pinka i Happy. E sad baš da vidimo, bit će interesantno da li će da nastave da traže da se ukine Pinku frekvencija i da mu oduzmu dozvolu. Vjerovatno neće, zato što je sad Mitrović u milosti Hila i sad će, naprotiv, evo, ja sam juče ili prekjuče o Hilu govorio da Pink promoviše prave vrednosti i Srbiju na zapadu. On smatra da Srbije je mesto u toj evroatlantskoj zoni interesa i to... To je Željko Mitrović smatra. Ne, ne, Hill, penzioner Hill to priča. Pa na kraju krajeva, na osnovu čega dobro, on Željko to tvrdi? Željko Mitrović isto ima pa, te dobro, geopolitičke stavove. Pa dobro, on, kako bih rekla, prepisuje. Išao je po mišljenje. Ali vidite, ko tu pita šta građane Srbije, šta oni misle? Na osnovu čega vršilac dužnosti ambasadora jedne strane države priča takve stvari? Ko njemu to dozvolio? Kako on zna, kao vi i ja, kao građani i drugi građani, kog smo mi opredeljenja? Nas neko pitao. Dakle, to vam je jedna suluda, takva kaubojska politika, gde on priča, ne, to mora, tako. A znate, nema ta politika nikakvu perspektivu i budućnosti, ako su oni uverili da hoće, znate. I Biden, i to, on je toliko genijalan da prosto nema šanse da neki njegov plan ne uspe, jel? Mislim, on je poslao Hila da otera Ruse i Kineze sa Balkana, i on je uveren da će to uraditi. To se nikad neće desiti, to je besmisleno, potpuno. Njihove firme nikad nisu radile bolje, zato i mislim da je to, da je to neka ruska neka zamka. Jer je nemoguće da... Nemoguće je da nađu takve ljude da predstavljaju američke interese ovde i da sve to bude slučajno. Oni rade, počeli su da sebi pucaju nogu, ali to je fantastično za nas sve. Da, ali ovo su očigledne stvari. Da, očigledne. Pa, a znate šta, ovo jeste vreme kada sve postaje očigledno, što je jako dobro. Meni se to jako sviđa. Da nemate, jer te manipulacije, one su toliko zla nanele, da je to neverovatno. One su uništile naše društvo. Ili možda nije potrebno da se trude. Pa, mislim, znate šta, to je zaista, ja kažem, ovo je dobro što se dešava, jer, vidite, oni su onemogućili komunikaciju među ljudima, jer i njima je interesu da se mi međusobno svađamo, a ne nešto pozitivno i korisno da radimo za našu državu i za našu budućnost. I oni nameću te stalne sukobe, agresiju, bahatost, primitivizam. Gde to imate? Pa kod ovog Mitrovića, kroz te reality programe, oni sve to podržavaju. Kako vidite ćutanje političkih stranaka na sve ovo? Kod nas postoje parlamentarne stranke koje su ginule da se slikaju sa Lavrovim, nosile mu majicu i ambasadorima, nudile sve i svašta, svakakve usluge, neke nisu za javnost, za javno pominjanje, zaposlenima u tim ambasadama. Nema šta nisu radili, a sad kad se ovo desilo sa, to su danas parlamentarne opozicione stranke, sad kad se ovo desilo u Atini, tih stranaka nema, bave se grupom Crni cerak, protiv su narkomanije ili nekim drugim temama. Da, ili za porodične bave, vrednosti, je, i učbenike za škole i tako dalje.
Pa, znate šta, nažalost, ono što smo rekli, dakle, čitava politička i javna scena intelektualna je stavljena pod kontrolu. I vi nemate više ni političke stranke, nemate ništa, mislim, nemate ni politički sistem, ništa nemate. Ni institucije nisu ostale, ništa. Mi smo ljuštura jedna koja je blizu tome da se sve uruši i da sve počinje, postaje očigledno, kao što ste rekli. I to je suština, znate. Znači, imate deo, većina tih kao patriotskih, pseudopatriotskih organizacija je Vučić u svoje vremena uspeo i on je to na tome, zaista mnogo energije uložio da to uradi, uspeo u tome da ih stavim pod kontrolu. Mislim, ja znam, evo, šta se sa DSS-om desilo, koje je to iskustvo bilo, kako je on unutar stranke potkupio ljude i to uglavnom kriminalne neke strukture, preko njih onda skloni one koji mu smetaju, izbaci iz stranke. Šta je bilo tu na kraju? On je osuđen na 2 godine potpredsednik. Onaj Uroš Janković, da. Pa ne, on je od početka bio u dogovoru sa SNS-om i on jeste kao bio osud, ali je služio ili su ga na kraju pustili ili tako. On s njima ima i biznis, posluje zida nešto i građanske radove, zajedničke rade, tako da nije to problem. Znači. Možda je i formalno u zatvoru čovek vodi biznis. Ne, Pampuri generalno sa bave gradnju. Pa tri eto, četiri stranke odlično. Su jako uspešni, ova, jako uspešni. Vinski kao. Podrum koalicije, vi zovete Pampur, jel? Pa. Odličan da naziv. Tako da, znate, to je sve postalo očigledno. Šta je tu problem? Pa znate šta, Zapad provodi ovde strateški menadžment i odabira. Znate, kad hoćete da upropastite neku organizaciju, preduzeće, pa i državu, i država je, jel ima neku organizovanost u sebi, institucije i tako dalje, koje bi trebalo funkcionišu. Šta vi radite? Znači, strateški birate ljude koji su sposobni jedino da one sposobe sposobne ljude. Tako. I onda jednostavno njih promovišete svuda, u svim sferama. I u politici, i u obrazovanju, i u nauci, i u kulturi, i u medijima. Svuda takve ljude podržavate i promovišete. I to je suština svega. Ne možemo mi da se oslobodimo toga ili da nešto preokrenemo u svoj korist kad sistem, kao što sam rekla, ne funkcioniše i pod kontrolom je. Dakle, te političke partije su pod kontrolom. Onda imate ove druge. Imate, znači, Aleksandra Vučića i njegovu koaliciju koju predstavljaju vlast. Imate te kao pseudopatriotske organizacije koje on apsolutno kontroliše ili oni bija zajedno ili to sistem kao sistem. Mislim da je Vučić je deo tog sistema. I onda imate te neke druge opozicione prozapadne koje direktno Hill kontroliše i tako dalje, ili eto, isto i službe i Hill i to vam je sve, znači, ne znam, jedino to sve mi se... Kako mi izgleda to? Sad se oni se bore međusobno, a nigde ne pominju Vučićeve odluke i slično. Da. I onda ovi su za Amerikance, ovi su za Ruse, ovi su... O svemu može da se diskutuje na svim televizijama, osim o par stvari, pa to je što su ključne. Pa zato niste imali koga da dovedete u emisiju da komentariše sastanak Zelenskog i Vučića. Jer ti isti će sutra da odu na aktuelnosti i da pričaju, evo, znate, vidite u Čadu šta se dešava, pa će da objasne, pa šta se dešava u Zimbabveu. Ali ovde ne razume ono kad ih pitate, a šta Vučić radi? Pa ne, to je... On ima mudru politiku, on će sve da ih prevari, znate, on će sve da nadigra i Ruse i Amerikance, Englezu je toliko pametan da će sve, on to njima priča, valjda, tako, mislim, uz taj odabir kadrova, skromnih kapaciteta. To nema, to ništa, kao, pa to dobro, mora to i tako, to je opravdanje kao mora. Ali znate šta, njemu to služi taj argument i za pokušaj opravdavanja kod Rusije. I on stalno ide, sad ne ide, ali šalje svoje izaslanike. On ranije kad išao, on se to, znate, on kad ode, on se koliko onaj, da kažemo, neki ponaša bez, mislim, ne ponaša ko bez kičmenja, mene ne treba ta reč, odnosno u rečenici ta reč ponaša, jel? Kao crv neki, on se tamo savije, pa plače, pa ko baba neka kuka, pa mene muče, pa ne daj, pa stiskaju me, pa ja ne znam šta da radim. I on igra tu stalno na emocije, znate, zato što onda Rusi gledaju šta je problem. Cela Evropa je maltene zaratila sa Rusom, znači šalju oružje, šalju dobrovoljce koje regrutuju po ambasadama, vojsku šalju, tako je prekrivenu. Znači oni su svi u ratu, svi su uveli sankcije, svi najgore osuđuju.
osuđuju. Amerikanaca stradalo, njihovih oficira. Da, ovdje sad pričamo o Evropi. Zašto oni tolerišu neke, da kažemo, do neke mere Vučićeve postupke? Znači, šalju sve živo što mogu, ratuju, vode rusofobnu politiku, vode, mislim, sprovode jedan i izbacuju rusku kulturu i tako dalje. Mislim, to je kao nacisti što su radili sa Jevrejima, oni to sad rade sa Rusima. To je strašno. I sad onda imate nekog Vučića koji kao jadan, eto, okružen je NATO, on se bori, ali ne... I on stalno igra na tu kartu. Stalno je, on je sad poslao svoje izaslanike, poslao ovoga da lažu kako on nije, on to hteo, ali je morao da lažu Ruse. Ali mislim da mu ovog puta to ne može proći, zaista. E sad, ono sam, zaboravila sam još ovo da kažem važan detalj. Šta je sad suština? Pazite, on nije uveo sankcije formalno Rusiji, iako sankcije postoje, rekao sam. Ali da je uveo, Srbija bi automatski bila na listi neprijateljskih zemalja. Jer kao što znate, svaka zemlja koja je uvela sankcije Rusiji se našla, Rusi imaju svoju listu neprijateljskih zemalja i Srbija bi tu dospela. Ja se sećam, mi su još, mislim, pre par meseci neke Rusi pitali, pa šta ćemo, mi ne možemo zamislimo da vidimo Srbiju na listi neprijateljskih zemalja. Neće on valjda da uvede sankcije. Kao, pa ako njega je sve moguće očekivati i to, i znate šta, mi zaslužujemo u tom slučaju da se nađemo na toj listi. Pa nek se razjasne stvari, znate, nek se vidi. Pa ne može više ovaj narod da ostaje kao ne znamo, nismo obavešteni što on radi. Tako. Nek se razjasne stvari što on radi i da on podržava jednu, mislim, agresivnu nacističku politiku, banderovsku, protiv naših istorijskih vekovnih prijatelja. Nek se razjasne sve. I sad, vidite, on nije uveo sankcije formalno, ali je uradio nešto mnogo gore od tih sankcija. Znači, nas je svrstao uz NATO da mi treba da vojno vraćamo Krim u sastav Ukrajine, što je po meni mnogo gore. Ali vidite, to je isto lukavstvo, zato što da je uveo formalno sankcije, onda bi ostali bismo bez jeftinog gasa, imali bismo mi velike štete. A ovako sad oni to rade zapad vrlo vešto, znači oni iskušavaju Ruse i drže njega namerno i onda vrše tu manipulaciju da bi pravili još veće štete Rusiji, a njemu ostavljali taj kec u rukavu da on kaže pa ali ja nisam uveo sankcije, a uveo ih. Evo, za kraj, Centar za geostrateške studije organizuje međunarodnu konferenciju u Beogradu. Ko će biti gosti i koje će biti teme? Evo da kažemo gledalcima, konferencija je 28. avgusta na Velikom Gospinu, 13-15 časova u pres centru Udruženja novinara Srbije u Knez Mihajlovoj 6 na 3. spratu. Dakle, tema je kršenje verskih prava, ljudi napad na Ukrajinsku pravoslavnu crkvu. To je vrlo aktuelna tema. Vi pratite, znate da oduzimaju, bukvalno izbacuju sveštenstvo i vernike iz manastira, crkava, hapse episkope, dakle oni sprovode jedno sistemsko nasilje nad Ukrajinskom pravoslavnom crkvom. Da se ne bi ljudi bunili, reći ću, mislim, mnogi to znaju, shvataju, ali neki ne, Ukrajinska pravoslavna crkva je jedina legitimna crkva na teritoriji Ukrajine i ona je pod patronatom Moskovske patrijaršije, ali je registrovana u policijskoj stanici kao ova Crnogorska pravoslavna crkva, Pravoslavna crkva Ukrajine, PCU, koja pretenduje na otimanje imovine, hramova, manastira, dakle, Ukrajinske pravoslavne crkve, koja se zajedno sa Zelenskim i sa ovim Vartolomejom, Carigradskim patrijarhom, udruženo bori, odnosno vodi tu taj napad na Ukrajinsku pravoslavnu crkvu. I o tome ćemo govoriti, govornici odavde iz Srbije i, kao što rekli, međunarodne, znači imat ćemo i inostrane goste. Govorit će otac Jovan Plamenac u ime Srpske pravoslavne crkve, govorit će profesor međunarodnog prava Dejan Mirović, govorit će Daniel Kovalik, on je profesor humanitarnog prava iz Sjedinjenih Američkih Država, zatim Patrik Popel, politički analitičar iz Austrije, Konrad Rekas, političar i novinar iz Poljske, zatim Fra Hughes, on je iz Irske, humanitarac, isto autor knjige Voices from Donbass, on je posjećivao i Donbass također,
Ko će još, da li sam, govorit će Spomena Iz Milačić. Bugarske. Spomena Milačić, to je koleginica iz Centra za geostrateške studije koja je psiholog. I govorit će da iz Bugarske Atanas Stefanov, koji je pravoslavni aktivista i koji je bacao kletvu na Zelenskog kad je on bio u poseti Sofiji, tako da... To je čuveni eto, snimak koji je viralan postup na internetu. Da, da. Tako da, eto, pozivamo sve zainteresovane strane da dođu. Mi smo isto takvu konferenciju imali prošlog meseca, 22. jula u Beču, gde su se isto okupili međunarodni stručnjaci i austrijski pre svega. Cilj nam je da se o tome govori, jer znate šta postalo je, od sve te silne politike, navodno, zaštite ljudskih prava, niko se ne bavi verskim pravom, kulturnim pravom. Mi smo došli u situaciju da se ukida jezik, ukida se vera, ukida se kultura, ali to, time se niko ne bavi. Zaštitnici ljudskih prava se bave nekim drugim temama, specifičnim, seksualnom orijentacijom, feminizmom, tako dalje. Znači, to je očigledna manipulacija takođe i zloupotreba teme ljudskih prava, dok mi govorimo o vrlo aktuelnoj temi, a to je kršenje verskih prava građana, ljudi i napad na Ukrajinsku pravoslavnu crkvu. Tako da, eto, Ljubomir, i vi ste pozvani, bit će nam drago da dođete. Vidimo se na konferenciji. Dragana, hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Sa zadovoljstvom. Poštovani gledalci, moja današnja gošća bila je Dragana Trifković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.